Šta kaže stari Gnjilčani? Pa ništa, šta će da kažem. Važno da se krenulo, da se radi, da se počelo. Dobro, dosta je toga ugnjileno, asfaltirano, ne možeš da kažeš da nije. Asfaltirano jeste, ostali su samo ti dva sokaka. Dobro, evo, direktor sluša. Ti dva sokaka su ostali, ovaj ovde i ovaj gore kod nas. Evo da pitam i vas, vi ste reagovali malo u početku burno, ali ste razumeli. Jesam, ja sam tu komšija, komšija starosedelac, ja sam tu 40 godina, živim. I tu nema što kaže komšija, to je sve staro, to 200-300 godine to su. I šta vi tražite sad? Ja ne tražim ništa, nego samo da taj sokak završava, 100 metara gore, završava ovde, taj put. U tome je stvar. Drugo, ništa nije problem.